se casa še neka komisija. Ili je bila tamo, ali? Samo ne biš ove nasi. Čekaj me. Ajde. Daj mi raka. Evo. Kaj ima otvite sa? Idi. Gledam, daj mi. Idi vamo, cijelo, to idi. Naravno, sve se snima ovdje, da znaš. Mislim, glas. Sve ovo je stabilno ili ne? Jesam. To je... To je i desetokatnica koji izdrži. Yeah, but...